Ovakva aktivnost se po prvi put realizuje u Kruševačkom vaspitno-popravnom domu, a povodom Međunarodnog dana vatrogasaca koji je obeležen 4. maja. Saznajemo od upravnika ustanove Ivana Mijailovića. Imamo priliku da u vaspitno-popravnom domu pre svega pružimo podršku i skrenemo pažnju na naše prijatelje vatrogasce, ne samo u Kruševcu, već širom naše lepe zemlje i da od njih steknemo neko novo iskustvo kako štićenici vaspitno-popravnog doma, tako i službena lica, obzirom da je njihov spektar delovanja ne samo u gašenju požara, već u svim oblicima vanrednih situacija, u svim vanrednim događajima, da steknu neka nova znanja koje bi svakako mogli da upotrebimo u slučajevima kada se, ne daj Bože, nešto desi, da pružimo podršku i pomoć sebi i svojoj porodice, ali i svima onima koji su ugroženi. Pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice Kruševac su štićenicima održali edukativno predavanje, a potom su izveli pokaznu vežbu gašenja požara. Ja mislim da i svima nam ovde značilo zato što je ovo vrlo korisno i ja mislim da treba svako od nas da nauči nešto što se tiče ovoga, pošto svakom od nas može naravno da se desi ili neki požar ili tako to. Tako da je vrlo i poželjno da naučimo nešto i da pogledamo ovu demonstraciju da bi videli kako i mi da naučimo što se tiče tako tih nekih stvari, što se tiče požara, zemljotresa i tako ostalih stvari. Ovo je samo još jedno u nizu edukativnih aktivnosti koje se realizuju u Vaspitno-popravnom domu u Kruševcu.